drugari i od mene. Kao što ste mogli da primetite, imamo nešto važno da vam saopštimo, a to je da je konačno u prodaju svim Kangur knjižarama naš Aria Kids Ranas. Drugari, pogledajte samo kako je lep, ali nešto kasnije ćemo vam onako prikazati izbliza i malo detaljnije. Imamo još svašta nešto da vam predstavimo, a prvo ću vam reći gde su. Mi smo trenutno u Beogradu, u Ada Molu, zato što je tu otvorena nova Kangur knjižara. Kako nam se bliži početak nove školske godine, a neki kreću u vrtić, kao što je da vam predstavim gospođica Lana, Sarine desne strane, Arija i gospođica Sofija. Dakle, one kreću u predškolstvo i naravno potrebno je da nabavimo sve što nam je potrebno kako bi smo se pripremile za polazak u školu sledećeg godine. Velike, se radujete? Da! Dobro, vidjet ćemo, ima vremena za to, ali sada naravno treba da se pripremimo lepo za školicu. Ono što želim također da vam kažem jeste da nećemo baš praviti običan samo video, već ćemo na kraju, kada one odaberu sve što im je potrebno za predškolsko, imat ćemo i misteriozne kutije. Da, devojke se već raduju zato što neće one znati šta ću ja za njima zapravo pripremiti. Tako da će biti tu malih iznenađenja, ali nećemo ostati dužni što se tiče iznenađenja ni za vas. Imat ćemo jedan giveaway o čemu će se raditi i saznat ćete ukoliko ostanete do kraja ovog videa sa nama. A mi sada žurimo Kangur da idemo da nabavimo sve što nam je potrebno. Hajmo! Hajde! Zadatak je da odaberete ranac, zato idemo u onaj deo gde se nalaze rančevi i baš me zanima šta će to Arija, Sofija i Lana da odaberu. Idemo, hajde! Drugari, ja se malo plašim iskreno ovog snimanja, pošto teško da ću da ih ohvatam, ali ajde šta mi Bog da, idemo da vidimo šta se sve to nalazi u ovom delu koji je od bukvalno od ovog početka sa sve do kraja tamo napunjen predivnim rančevima. Devojke! Već razgledate, jeli? Pa pogledajte samo, čekajte da idemo redom, pogledajte ovaj ranac, pul, a ovaj, pogledajte samo, pa on je sav šljokičast, wow! Ovo ću ja da kupim. Jesi se već odlučila, ne verujem, čekajte da vidimo šta tu još ima. Ne verujem ovaj. Tebi se Lana sviđa taj, ali pogledajte samo drugari kako presijava. Ja ću ovaj. Wow, čekaj. Da vidimo, pa vi bi se sve htjele. No, piše no, znači nećeš taj. Šalim se. A šta mislite o ovom ovdje, pogledajte sa ovom zvezdom. Arija, tebi se sve sviđa, bože me saču. Da, ovaj je jako sličan kao onaj malo pre. Shine, stvarno je sav shine. Lana kaže da je oduševljena sa ovim. Fantastičan je, stvarno. Dobro, Lana, odlučuj. Ovo je baš. Happy, da, ovo je za neko srećno dete, ali to može biti za bilo koje dete jer su sva deca srećna, jel tako? Čekaj samo da završimo sa ovim redom, pogledaj ovog jednoroga i ovaj mafini dijamant. Wow, pa polako, sad ćemo sve rančeve da predstavimo. Wow, kako je sladak, plišani. Evo, meni ovaj, čekaj da vidim, to ovaj neki jednorog. Ja stvarno ne znam kako ćete se vi odlučiti, ovo je stvarno sve prelepo. Ti si se odlučila. Jaoj, Sofija, ti si kao neka mačka. Piše Dreams, take action. Inače, Sofija je neko ko uvek preduzima akciju, a mislim, Sofija, da je ovo pravi ranac za tebe, ali hajde da pogledamo šta još tu ima. Pogledajte samo ovaj ranac, predivno, evo ga ovaj što je Sofija vidjela. Jednorog, stvarno preslatki. Evo ga još jedan jednorog. Wow, pogledajte koliko samo krljušti ovdje ima. Ovaj nam je Arija već predstavila. Evo, samo šljokice, samo presijeva. Ovo su neki disco rančevi. Wow, i ovaj je fantastičan. I evo još puno rančeva. Ovdje ima i nekih manjih. Svi su preslatki. Ali kao što vidite, ovaj red je dugačak. Tako da, devojke, idemo da vidimo šta još ima. I evo sada prolazimo pored ovih rančeva koji su više školski rančevi. Ali za starije seke i bake koji nas prate. Da pogledajte samo čega sve ovdje ima. Jao, meni se sviđa recimo ovaj. Ja bih ovaj kupila možda za sebe. Da se vratim opet u školu.
ovde imamo svašta nešto za dečake, pa opet svašta nešto ovde za velike devojčice. Wow, tu su i privesi, ali dobro, to ćemo posle. Idemo dalje, idemo dalje. Ovo ima kao šareno pero. Kao neko šareno pero, baš je lep. A meni ovaj da. Meni ovaj sa točkićima. I meni isto ima. Taj ti se sviđa sa točkićima. I meni isto. Jeste. I u donjem redu. Imaju to. Dobro, hajde prvo da pogledam. Meni se sad videlo prošle godine. Da, bio je možda tako sličan, stvarno je prelep. Da, to su baš oni čvrši rančevi, malo veći. Evo je jedna paja patkica i Minnie Mouse. Svašta nešto, evo ko voli Elzu. Naravno, tu je nezaobilazni Spider-Man. Wow, toliko je veliki izbor. Evo malo nekih onako da kažemo za najmlađe, za vrtić. Joj, kako je sladak, je norog, pa opet ovaj unicorn. A sada se približavamo mestu gde se nalazi Aria Kids ranac. Čekaj samo malo, pogledajte drugari. Evo, obećala sam samo sekunda da ću malo izbliza bolje da ga pokažem. Pogledajte, ima ovo plišan, ovako premekano je. Naš logo Aria Kids i ovde je svašta nešto šljokičavo. Pa ovde imamo ovu varijantu, piši, briši. Evo, Aria ga je sada uzela. Pogledajte, ovde je ovako jedno gumeni, ovako privezak za otvaranje, vidite, ovog dela tu. I imamo ovu jednu pompomer, tako? Evo imam ja. Da, pa sve isto, pogledaj samo kako je lep. Da vidimo sa zadnje strane. Ovde je dva popsića. Da. Gde su dva popsića? Evo, jedan. Aha, nisam ni primetila. Ja. Evo ima i taj. Wow. Ja sam stvarno oduševljena. Vi, devojke. Ja sam oduševljena. Previše, jel tako? Evo, trenutno su ostala samo dva. Nema ih više, ali ubrzo će prodavačice napuniti to mesto. Pa drugari, ukoliko vam se sviđa naš Aria Kids ranac, dođite naravno u Kengur knjižaru. To jest u Kengur knjižare. Šta kažeš, Sole? Ovo je premekano. Premekano, pa da. Dobro, eto, pokazali smo naš ranac. Naravno, ovde do kraja ima još puno, puno rančeva. Evo, pogledajte, stvarno predivni rančevi. Koji se tebi sviđa? Čula sam sada lak. Joj, kako je prelep, zaista. Čekaj da ga vidimo. Pa pogledajte, samo kao 3D varijanta, te šapice su iskočile odavde i uhvatile ovu mašnicu. Prelepo je, stvarno. Devojke, konačno smo završile sa razgledanjem rančeva, a sada je vreme da nam pokažete koji ste to ranac vi odabrali za sebe. Trk! 1, 2, 3! E, vas dve, hajde ubacite ta dva ranca koja su ostala ovde. Da, u korpu. A onda idemo da odaberemo još nešto. Hajde! Ta-da-da-dam! Evo koje su rančeve odabrale ove gospođice. Da vidimo, Sofija je dakle ostala dosledna i odabrala je ovaj premekani rančić. Meni se mnogo sviđa. Iskreno ti kažem, Sofija, kada tvoja mama bude tebi onako nosila ranac, super će da joj stoji. Eto, to je Sofijin izbor. Naravno, svako ima svoj ukus. A ove dve su odabrale isti ranac. Znači, to je jednorog ranac. Čekaj, ovde je tebi omotan. Znači, ovdje imamo neke krljušti, pa ogledaj, stvarno je premeka, novi unicorn boje, šljokice. Da, pogledajte, ovdje je svetlucavo sa strane. Dakle, prvi zadatak je završen. Završili smo sa kupovinom rančeva, a sada idemo da pronađemo pernice. I evo smo u jednom od delova gde se nalaze pernice. Pogledajte samo, drugari, kakav je fantastičan izbor. Wow, čekaj da vidim šta bi ti, meni se baš jako sviđa ovo. Jao, svašta nešto ima i ova kao sa bombonicama. Ovo je baš za fakultet. Pa je baš za fakultet. Evo, drugari, ko kreće na fakultet, Arija ima fantastičnu preporuku, kaže da je ovo za nekoga ko kreće na fakultet. Ja, Bože, šta ću sve da čujem. Je li ta fakultetska? Ne znaš, ali samo znaš da se tebi baš ta sviđa. Meni se ovo. Jao, Lana je oduševljena sa ovom pernicom. Dobro, imamo još puno toga da vam pokažemo. Pogledajte, Lana i ova je slična i baš je onako lepa. Dobro. Evo, Aria se uporno trudi da izvuče ovu pernicu. Jel baš ovo, Aria? Da, tu. Dobro. Pa ću. To je neka masa, jeli? Ja sam se odlučila za ovu.
već si se odlučila, ali imamo još puno toga. Čekajte samo da vidimo, jo, kako je lepo, pogledajte ovu. Wow! Da. A ima svakakvi. Kaži, Lana, šta si ti sada vidjela? Lani se svidjela i ova, da, tu su neki sladoledi, kaktus, svašta nešto. Evo, Lana. Dakle, pogledajte samo kako je izbor fantastičan. Ja ne mogu za ovu da kažem. Meni se zvezde zove. Da, ali hajde idemo u donji ovaj deo da vidimo šta se još tamo krije kad su pernice u pitanju. Ja u stvari ne znam da li sam propustila da vam pokažem ovu. Pogledajte, molim vas, devojke, pogledajte, skviši. Hoću ja. Već si se predomislila. Želim ja. Gle, sada želi i ona. A već ste rekli, Sofija, šta ti kažeš? Ja ovu ne menjam. Sofija je dosledna, volim čvrst stav, da, kada se donese odluka, ali evo ovdje imamo ove dve što se malo kolebaju. Pa da, evo pogledajte, ima još nekih motiva. Evo, pogledaj, sad čekaj, hladno da pokažemo, jo, evo ga, skviši. Tu ima još nekih pernica, pogledajte ove transparentne, jao, meni se baš ova recimo sviđa. Sada definitivno idemo na dole da vidimo šta još ima od pernica. Evo, ovdje ima još pernica, da. Samo da vidimo, da, za malo ozbiljnije školarce, svašta nešto, stvarno je veliki izbor. Dobro, hajdemo na dole. I stižemo do još jednog dela sa pernicama. Wow, čekaj, samo polako. Dobro, tu je ona je obmotana celofanom, ali u stvari otvori, ta pernica je ona puna pernica, svašta. E, evo, tu su flomasteri bojice. Što sam odabrala. Aha, i prošla, da. Evo, pogledajte kako su lepi motivi, ovdje nešto za dečake. Da, pa neke tamo šampionske, ovo liče na Barcelonin grb, to jeste, da. Dobro, imali još nešto? Wow, evo za fanove Crvene zvezde, Arija, za koga navijaš? Za Zvezdu. E, pa mogli bi da kupiš ovu pernicu, šta misliš? A to je za dečake. Dobro, kada se voli svoj klub, nema to veze da li si sada devojčica ili dečak. Šalim se, evo ovdje je Elza, samo malo Frozen. Vidite šta sve ovdje ima, Minnie Mouse. Pogledajte, dakle to bi bilo sve. I da li ste se odlučile za pernice? Da! Hajde da vidimo šta ste odabrale. Dakle, Arija se definitivno odlučila za ovu pernicu sa skvišijem jednorogom, ovim dugicama, prelepa je. Kad se sećam da imam skviši kući i sad ga nemam u školi, naravno uzmem pernicu i... Ti misliš da ćeš u školi da se igraš sa skvišijem? A u stvari... Ne, ovo je za predškolsko. Kad kreneš u školu, nema igranja sa skvišijem, nego mora da se uči. Dobro, šalimo se malo. Dakle, sličnu pernicu, samo malo drugačijih boja, odabrala je Lana. Opet skviši. A Sofija, ko Sofija uvijek zna šta želi, odabrala je ovu preslatku pernicu. Meni se jako sviđa. A sada jedno veliko iznenađenje za sve naše drugare. Kao što znate, odavno su već izašle sveske i blokčići, ali sada su konačno u prodaji nove sveske sa novim motivima. Pogledajte, drugari! Pogledajte šta je to novo u kengur knjižama. Čekajte da pogledam. Joj, dole će nešto ostati za mene. Evo, imate velike, male sveske. Ovo je ona jedna velika akica, kao nešto sa nekim naočarima. Da vidim tu pozu, Arija, kako si to držala tako naočare? Aha, kako si stala? Pogledajte, tu su neki leptirići, naš logo koji je šljokičast. Da, baš je lepo. Pogledajte sa zadnje strane. Dobro, čekajte, ispraznili ste mi ovo ovdje da vidimo. Evo, tu je ova preslatka sveska sa našim logom. Pogledajte, Little Princess, hello. Jao, neko srce premedeno je. Pogledajte sa zadnje strane. A pogledajte ovu prelepu svesku među oblačićima i ovim srcima. Da, i tu imamo, pogledajte kako presijava, tu su one isto šljokičasta. Pogledajte ova srca,
kada okrećete ovako, prelepa je, stvarno mnogo mi se sviđa, evo sa zadnje strane, dakle sve ove sveske su i velike i male i linije i kocke, da, kod Sofije je ovaj lokčić koji ste već imali prilike da vidite, zatim ovaj, sa vašta nešto, gde su spomenari, Arija? Da, ovo je jedan, sa ovim motivom, a drugi, dobro, tu je negde, eto drugari, e sada ćemo nešto drugarima reći vezano, Arija, za giveaway. Kako je prelepa! Jeste, prelepa je. A sada šta ćemo reći drugarima? Arija, uzet ćeš jedan spomenar, nekoliko svezaka, neke blokčiće, potpisat ćeš ih i ostavit ćeš ih ovde na kasi u Kenguru u Adamolu. Prvi koji budu stigli do Adamola u Kengur, odmah nakon ovog videa dobit će ih kao poklon od nas i to sa tvojim potpisom. Drugari, pa požurite u Kengur u Adamol, a mi nastavljamo dalje. I evo smo sada kod svih svezaka, pogledajte, ovde je izbor ogroman, svašta nešto, Arija skače. Evo sada ću je spustiti, evo ona je nešto videla, dobro, sada trenutno samo razgledamo, stvarno je preveliki izbor, da vidimo šta je to videla Lana. Lana, tebi se to sviđa. Piše Mermaids are real, pa kaže da su sirene stvarne, da one zaista postoje. Sofija, joj kako mi se sviđa, ti si baš odabrala tu, da li je u linije kockice ili potpuno prazna. Dobro, u linije da vežbamo pisanje, ali gospođica Sofija već zna i da piše i da čita i to i čirilicu i latinicu, verujte mi, na reč ovako ma. Ma dobro, i kucka čak i ujni poruke, ma ne pitajte me ništa, da vidimo. Pa naravno, nećemo uzeti jednu, uzet ćemo sve što jao, pogledajte što je lepa obasa. Pogledajte, Sofija otvori, Arija kogod. Čekaj, vrati, pa pogledajte kako je lepo, tu su iskrojena ta srca. E, znate šta je super? Ispod možete i staviti papir, pa iscrtati ovo srce i to vam služi, eto, kao taj oblik. Opa! Opa, dobro, baš je lepa. Ako želite, uzmite je. Stvarno je teško usnimiti sve što se ovde nalazi. Pogledajte kako je interesantna ova kuca. Arija, da vidimo. Kako je slatka kuca. Šta li radi sada naša Arijel? Ostavili smo je, pa dobro, ništa strašno. Ko voli Mini Maus? Jednoroga? Dobro. Sad ćemo, pa pogledajte samo lepo, tu je ovaj tvrd, sveski sa tvrdim povezom. Toliko je motiva, ja stvarno, evo drugari da vam pokažem, ali nemoguće usnimiti sve, da vidim. Jao, što je lipa, ovo je prelepa, stvarno. A ko voli da se šminka i da se... Stvarno, volite da se šminkate i da se sređe. Ovo je stvarno prelepa, baš je lepa, tvrd je povez u pitanju. Soli, ti si uzela ovu svesku, zatim ovu, da pokažemo, dobro, sve smo to već videli. E, ovu nisam videla, baš je medena, prelepa. Da, ovdje ćeš voditi neke beleške, recimo neki tutoriali kako se šminkati, šalim se. Evo je Arina sveska, preslutka koja svetluca. I sveska I Feel Pink, da vidimo šta je odabrala Arija. Dakle, Akica je odabrala ovu svesku, pa ovu, pa tu, evo, tu je njena, uzeli smo mi. Za šminkanje. Da, evo, da, i ona ima, jao, pogledajte kako je divno, kako svetluca, fantastično. Ovo mi se stvarno mnogo sviđa, jako je interesantno. Šta imaš još tu? Dobro, sada prelazimo na... Lanu, dođi Lana. Drugari, ja sam odrbala ovo. Da, evo, opet je tu jedna Akicina sveska, pa onda ova mini i onda ove bajkovite. Pokazala nam je već Lana, prelepe su zaista. Opa, evo je još jedna Arija. Lana, možemo li nastaviti dalje? Može. Hajdemo! A sada su na red došle olovke. Wow, da vidim čemu si se ti to tako oduševila. Jaoj, baš je lepa. Lana, šta si ti odabrala? Ovo je neka sirena, jeli? Da. Hajde da vidimo čega sve tu ima još. Može.
A pogledajte samo kako je interesantna ova olovka, ovdje imate kulicu i sada trebate ovako da okrećete, naravno i da ubacite ovdje usta ovim nekim crtenim junacima, baš je interesantno. Sofija, jesi li ti nešto odavde odabrala? Da. Sofija je uzela ovog jednoroga. Evo, gledajte. Da. A gledajte, tu ima nešto sa strane, aha. Dobro, previše je sitno, Lana je uzela još jednu. Evo, nekako da usnijemo ovaj dijamant, eto to je odabrala Lana, izvoli. Dakle, ovo je fliper, sad smo kao neki fliper, sad smo ukapirali, nikako ne mogu, sve je šareno, ne mogu da usnijem. Kako je li? Ja želim ovo. Jao, opet neke sirene. Prelepe su zaista, da vidimo što još ima tu. Imamo ove neke malo za dečake. Jao, što je ovo interesantno. Ja hoću ovu. Ko će da mi kupi ovu? Ja. Je to neki sladoled? Da, evo i na jednu. Joj, meni se mnogo sviđa, želim. Evo, izvoli. Ali ni to nije sve, pored ovog sladoleda, unutra se nalazi neke šljokice, ovo su zaista fantastične hemijske olovke. Dakle, ja ću uzeti ovu, da vidimo, to su neki jednorozi. Da vidim šta je Sofija odabrala. Ovo kako je isto. Ti si tu plavu sirenu, da, joj, prelepo je stvarno. Čekajte da pokažem šta još ima ovdje, pogledajte ove neke devojčice, dijamanti. E, a evo su neki strašni krokodili, ko želi krokodila, ko nije dobar, dobit će krokodila. Arja, Arja. Evo su ovdje neki jednorozi, evo su neke veštice koje bi da se izgleda boksuju. Evo ima i jednorozi. Pogledajte ovo. Bam, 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 bam. Pogledajte pa njoj svetle oči kada, pogledaj, pogledajte. Pogledajte samo. Kako je svetle oči dok boksuje. Da vidim. Ovo je skroz luda hemijska, baš mi se sviđa. Ina vidi ovo. Bože me sačuvaj, na stisak ispadaju mu oči, smešno. Ej, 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 ne mogu više, ne. I evo šta su sve odabrale, gotovo ste sve i vidjeli. A sada idemo da uzmemo neke rezače i gumice. Hajde, brzo! Evo, sada biramo ovdje rezače, svašta nešto. Sada ćete mi odmah pokazati šta ste odabrale. Evo, Arija je odabrala ovog zeku, odlično. Mesto za rezanje, ovdje za ovaj otpad. Lana je odabrala ovog zeku, a ti, Sofija? Ovo je ogromno, sam odabrala. To si odabrala, joj, baš je interesantno. Nikada nisam videla ovaj rezač. Da vidimo koje ćete gumice ovdje odabrati. Preveliki je izbor, da vidimo, da vidimo šta biraju devojke. Hajde, odlučujte se. Ja ću ovu. Tu ćeš. Ne znam šta je to. Ne znam šta je, a već hoćeš, dobro. Evo, Lana kaže da hoće ovu gumicu. Sofija, da li si se... Ovdje je preveliki izbor. Jeste, hajde, hajde. Gledajte ovo, ja sam već odabrala neku. Pa ti si malo pre odabrala. Evo, Arija se predomišlja kao i svaki put, ipak je odabrala ovu gumicu. Ovdje može da se menja... Da, nivo, koliko će izaći. Dobro, dobro. Sofija, ajde, ostala si još ti. Evo, ova je mirišljava. Da, znači, Sofija se odlučila kao prošle godine kada smo... Ovaj, imali smo isto ovu gumicu, fantastično, u obliku ruža. Da, mislim da smo kudijama prošle godine. Da, bilo je super. Hajde sada da idemo na drugo mjesto, poslednje. Evo su devojke ovdje, u ovom delu, naravno, neizbježni junior program, flomasteri u raznim bojama i veličinama. Da, jao, to je zaista fantastičan klej. Šta si ti to, Arija, sada odabrala? Za tempere nešto. Aha, dobro, taj set. E pa super, evo pogledajte kako je Arija lepo odabrala ovaj set gdje možete da držite četkice i da... Sofija, da vidim šta si odabrala, vodene neke boje. Dobro, baš lepa paleta. Evo, Lana je odabrala plavi ovaj set, odlično. Tempere, Arija, koje biraš? Da. Odlično, junior tempere. Šta sada stiže ovdje? Dobro, to su neki plastelini, jel tako? Da, da, smeš, naravno, došlo si da se opremiš. Šta još nedostaje? Bojice neke? Evo imate ovdje junior. I skoro sav junior program je ovdje u korpama, zato što u Kenguru zaista možete pronaći apsolutno sve za školu, za vrtiće.
E da, to nam je baš potrebno, Arija, uvek nam je 100 pun nekih tvojih crteža. Znači i, pun! Da, i tako da ovo je odlično da mesto gdje ćemo da čuvamo sve te tvoje crteže. Ima kao nešto da se sakrpljuje. Da, odlično je, vidiš kako je lepa motiv, ovo koperče, da. Sofija je uzela motiv jednoroga, a ti Lana da vidimo... Uzela sam Elzu. Evo, uzela si Elzu. Izvoli svoje koperče. Devojke, da li vi mislite da smo mi nabavile sve što nam je potrebno za polazak u predškolsko? Da! A da li sada želite da pređemo na onaj interesantniji deo gde ćete možda dobiti nešto možda zanimljivije od sveza kao ovo? Da! Znači, da prelazimo na misteriozne kutije! Da! I došlo je vreme za misteriozne kutije, ali nemamo kutije, pa smo pronašli neke kese. I sada, pošto ste vas tri sada tu, ja samo imam pitanje, da li neka želi da rotira možda svoju kesu? Ja ne. Ja da. Ti, sa kim ti želiš možda će prihvatiti? Lana, da li želiš da rotiraš sa Sofijom? Želiš? Dobro, to je to. Hajde sada da vidimo šta ste to dobile. Hajde, Arija, da vidimo. Šta je ovo? Dobile ste tatu. Eto, pošto vi obožavate da lepite svašta nešto po sebi, pogotovo kada dobijete one u žvakama, da vidimo koje si ti motive dobila, Sofija. Lana je dobila leptire i tu Arija, mislim da je dobila isti. A to su vam neke lizalice, prvi put vidim ovdje u Kenguru, evo neke zanimljive lizalice. Pa možete da otvorite da vidimo kako oni izgledaju, šta mislite? Ajde, ajde. Konačno smo otvorile da vidimo o čemu se radi. To su neke miksa lizalice. Čekaj da vidimo ovako. Evo vidite, ovdje se nalaze tri lizalice i sad ako želite ukus jagode, vi ovo pogurate na gore, dobro, još uvek su u celofanu, pa moramo da skinemo. Da li ste nekada vidjeli ovakve lizalice? Ne! Da li je ovo zanimljivo? Da! Da li vam se sviđa šta ste dobili u prvom krugu? Da! Idemo u drugi krug. Evo smo u drugom krugu misterioznih kutija, ništa. Da li ima neka želju da rotira sa nekom? Ja ne. Zadržavaš Arija, Lana, da li imaš neki predlog? Da rotiram. Sa kim? Sa Arijom. Ali Arija ne želi. Sofija, da li ti želiš možda? Ništa, ovaj put znači zadržavate, pošto ne vredi ako neko ne želi, onda ne mora, ali ti možeš da postaviš pitanje. Hajde da vidimo šta ste to dobile. Hajde. Hajde. Dobile ste popite, hajde da vidimo kakvi su. Arija, to je popit maska za telefon, jeli? Ja sam odovo želela. Šta si ti dobila, Lana? Da vidimo. Dobila sam privezak. Da, imaš u obliku srca, a Sofija, ti si dobila ovaj popit privezak. Pogledaj samo kako je sladak. A šta je to drugo što ste dobile? Pa niste dobile samo te popite, šta ste još dobile? Šta je to? Kremice, ma da vidimo mi da li su to kremice. Svašta u Kenguru nešto može da vas zavara. To su zapravo markeri. Da vidim koju si ti boju dobila. Žutu, Lana roze i Sofija zelenu. Sofija, to je tvoja omiljena boja. Ja sam oduševljena, ovo sam htjela od uvek da kupim. Da, a ja sam oduševljena kako ste prevarene bile kada ste pomislile da je ovo kremica. I evo smo u trećem krugu. Da li neko ima želju da rotira svoju kesu? Hajde, brzo. Ne. Opet, niko ne želi. Dobro, hajde da vidimo šta se to krije u misterioznim kesama ovoga puta. Šta je to? To su neki blokčići. Arija, daj da pokažem tvoj. Evo, Arija je dobila ovog jednog jednoroga. Dobro, da vidimo šta je dobila Lana. Isto neki jednorog. I Sofija je dobila ovog flaminga. Da li vam se sviđa? Da li ste možda razočarane što niste rotirale? Svako je zadovoljan sa onim što je dobio. Da li ste spremne za četvrti krug? Da! Idemo! Misteriozne kese u obliku srca. Četvrti krug. Da li neko ima želju da rotira? Rotiram! O, sa kim želiš? Sa Sofijom. Sofija, da li prihvataš ovu ponudu? Ajde, nemate malo hrabrosti da se poigrate. Ajde, dobro. Ajde. Lana.
Ajde, požurite. Neću. Ti nećeš. Ode. Vas dve? Hoćete. Konačno malo donesemo živosti u ovaj challenge. Hajde, otvorite da vidimo šta ste to dobile. Karmin. Karmin? Čekaj da ga vidim. Pa jel ti zaista misliš da je to Karmin? Ajde, molim vas, otvorite vi to da vidimo mi šta je to zapravo. To je flomaster. Pa to je zapravo neki marker. Koje ste bo... Naranđasti. Jao, kako je to lepo. Ti, Arija. Ja ne sam ovo, čekaj. Da sam dobila žuti. Pa povuci samo ovo. Pokaži joj, Sofija, molim te, kako se otvara taj karmin. Šta ste još dobile? Da, dobile ste još nešto, da vidim. No, još jedan mali marker. Šta je to gore? Jo, ima nešto šljokičavo, svetlucavo. Arija, šta si to ti drugo? Neku šargarepicu? Da. Roze šargarepica, šta je to u stvari? Hajde, otvori, pokaži nam. A ti, Sofija, da vidimo šta je to drugo što si dobila. To je jedan mali sladoled i da vidimo šta je to u stvari? To je kao... marker. I evo smo u poslednjem petom krugu misterioznih kesa. Arija želi da rotira. A, kome nudiš, kome daješ tu zapravo ponudu? Lana, da li ti želiš da rotiraš s Arijom? Da. Da, evo unosimo živo. Sofija, da li ti želiš da zadržiš ili da možda rotiraš sa nekim? Da zadržiš, pa hajde da vidimo šta ste to dobile u poslednjem krugu. Wow! Ma koja devojčica ne voli glitere? Hajde da vidimo koju je kombinaciju dobila Arija, koju Lana, a koju Sofija. I evo, Arija je dobila šejkere u ovim bojama. Da vidimo, Lana, ti. Lana je dobila ovu kombinaciju, a Sofija, kod tebe je baš šareno, vidite kako je sve to lepo. Odlično, da li vam se sviđa ovaj challenge sa misterioznim kesama? Da! Da li je bilo zabavno u kenguru? Da! Arija, šta sada treba da uradimo, šta smo obećali drugarima? Imaćemo naravno giveaway. Arija je već potpisala razne svoje sveske, da i ove nove i velike i male i neke, da i spomenare, svašta nešto i sve to čeka na kasi one koji se ovog trenutka budu uputili ovde u Kenguru, Adam Mall, sve vas to čeka na kasi, znači Arine sveske sa potpisom kao poklon od nas. Naravno da ne zaboravimo da pomenemo još jedan put naš Arija Kids ranac, pogledajte drugari samo kako je lepo, sada naravno u svim Kenguru knjižarama. Arija, ima još nešto novo što nisam rekla za sve one drugare koji u svom gradu nemaju Kenguru knjižaru. Kenguru je otvorio svoj online shop, tako da sada možete poručiti bukvalno sve ono što se nalazi u svim Kenguru knjižarama, pa počevši od svih Arijinih svezaka, ovih spomenara, ranca i svega, svega ostalog. Devojke, kako vam je danas bilo? Odlično! Jeste se lepo provele? Da! Da li ste se umorile? Ne! Da li ćete opet doći ovde? Da! Ništa, za kraj, pošto sada idemo na kasu da platimo sve što smo uzele, za kraj želimo svim drugarima da poželimo srećan polazak u školu, u vrtiće, u predškolsko. I to bi bilo to što se tiče ovoga videa. Vidimo se uskoro u novim Marijinim avanturama. Ćao! Kao što smo rekli, sveske su tu na kasi u Kenguru, dakle najbrže očekuje po jedan poklončić. Sve sveske, spomenari, blokčići su potpisani, evo da vidite, svi su potpisani ovako. Lično ih Arija potpisala, ostavila mi jedno srce, a mi se vidimo, čao!